godišnji plan, imamo i operativni mesečni, taj godišnji plan se menja u odnosu na situacije, obzirom da je sada kraj godine, sada ćemo polako da svodimo račune, da sva iskustva sakupimo i da na bazi toga napravimo nešto za sledeću godinu. Sada nam je preostala akcija pošumljavanja. Znači, to je drugi put da učestvujemo sa javnim preduzećem Srbije šume i jednom smo uradili to na Bužuratu, a sada ćemo to uraditi u atar sela Slavinja. Tu smo naišli na saradnju mesne zajednice Bar i Čifli, koje su organizator. Nažalost, nemaju svoje predstavnike na toj akciji, ali su pokazali veliki interes da to uradimo i onda ćemo u znak da im se odružimo, po znacima navoda, verovatno organizovati sa njima tako jedno druženje u selu, kao što smo uradili u Vojnegovcu, gde ćemo tako evocirati one stare sportske discipline, bacanje kamena s ramena, konopca, kulturno-zabavni program i tako dalje. Ali, kažem, takođe smo naišli na podršku Srednje tehničke škole u Pirotu, gde smo imali jedno predavanje o značaju pošumljavanja. Profesor Bilog je to izuzetno odradio, bilo je negde oko 60 učenika i jednostavno mušica je mogla da prođe, mi bi je čuli koliko je to izazvalo pažnje i kod đaka i kod nas koji smo bili prisutni, znači bio je predstavnik Srbija šume, mi i tehnička škola. To će biti, sve smo to već predvideli, dogovorili i čeka se prva kiša, verovatno će biti danas ili sutra, da bi tlo moglo malo da bude povoljnije i da kažem prvi lepi dan posle te kiše uradit ćemo tu akciju sa namerom da je pretvorimo u tradicionalno. I još jedna aktivnost je takođe prisutna, to je obeležavanje dana primirja, tamo sam to već napomenuo, ali evo sad ćemo preduzeti neke korake, to je 11. novembar, je veoma blizu. Takođe, tako bit će još jedna završna sedenća, a onda, brate, da čekamo novu godinu i da idemo dalje.